pravo iz epicentra srpskog show biznisa sa Košutnjaka, iz studija i takmičenja Zvezde Granda, u Milizam stiže Zorija. Dobrodošla, Zorija, u Milizam. Bolje te našla, u Milizam. Da. Da li da kažem konačno ili da kažem prevremena? Znaš u kom smislu prevremena? Po stažu si najmlađi gost Milizma, što bi trebalo da shvatiš kao kompliment, jer ja volim da razgovaram sa ljudima koji me rade, koji nešto u meni proizvode, a ti si definitivno mnogo toga proizvodila u meni još od kako si se prvi put pojavila u takmičenju Zvezde Granda, pa sam ja tako pisao tebi sve i svašta. I evo nas. Drago mi je, hvala ti. Mislim da je na vreme, mislim da se sve dešava s razlogom. Mm-hmm. Mislim da je pravo vreme onda kada se desi, tako da evo, izvoli. Šta si pisao? Pisao sam neke interesantne kritike, nikada nisam, ne znam da li si čitala, da li je to dolazilo do tebe, da li su ti govorili? Govorili su mi, da. Da, dobro. Nikada nisam, zato što imam uši, nikada nisam dozvolio sebi da unizim tvoje pevanje, jer to nije u redu, to prosto može samo glup čovjek da kaže da Zorija ne zna da peva, ali sve ostalo što se dešavalo vrlo me je intrigiralo, vrlo me je zabavljalo i na momente nerviralo. Kao nekoga ko prati srpski show biznis. Prvo, ono što je jako interesantno, jedina si pevačica sa kojom prvi put u životu radim intervju pre podne. Jel da? I onda, da. I da li sada to ima neke veze sa tim tvojim umetničkim imenom Zorija, zato što je to Zora, zato što je to po mitologiji slovenskoj boginja lepote, koja ujutru otvara vrata suncu, a uveče gasi vrata, zatvara vrata suncu, ona svake noći umire da bi se svakog jutra ponovo rodila. I sada kakve tu simbolike sve ima kod tebe? Kako lepo kad je novinar informisan. S obzirom da si izabrala baš to umetničko ime. I da li je moralo umetničko ime? Što ti smeta to Zorica? Imaš lepo ime. Mislim, što ti smeta za javno predstavljanje? Daleko od toga da mi smeta. Vrlo se ponosim svojim imenom i prezimenom i starim prezimenom, apsolutno. Zorija je nastala pre moje odluke da se pojavim u javnom svetu, da počnem da se bavim muzikom na ovaj način. Mene je zaintrigirala ta priča i ta slovenska mitologija i smatrala sam da prosto treba da postoji nešto, neka ličnost za koju ću ja da se vežem, a koja nije moja privatna ličnost. I zbog toga mislim da je važno imati neko umetničko ime, ako već tvoje ime nije drugačije od onoga što se čuje svaki dan. Prosto zbog toga, da bi se izdvojilo. Jutro je zato što držim časove i moram da budem spremna za svoje učenike i sve svoje obaveze moram pre podne završiti da bi prosto imala vremena da im se posvetim popodne. Znači, ti si jedna pevačica koja radi, jel tako? Da. I koja svoju karijeru sada gradi na dva fronta. Znači li to da od estrade u ovom trenutku nema leba, pa Zorija mora da radi, ili je Zorija, ajde kasnije ću ti ja reći kako ja tebe doživljavam, ali ili je Zorija stvarno neka čudna zverka na trenutnoj sceni, pa onda kao, znaš, mora da balansira taj neki, da kažemo, regularan posao, plus javnost. Evo ovako, prošlo je godinu i po dana, jel tako, moje karijere, jel? Veoma sam mlada na ovoj sceni, što kažeš. Ono što je moglo da se uradi za godinu dana, ja smatram da smo uradili. Pojavila sam se na jednom takmičenju, na dnevnom festivalu, na dva festivala, izdala sam 5 pesama. Mislim da sam uradila dovoljno da se predstavim publici. I sada se od mene očekuje da nastavim da sebe gradim i da radim i da stvaram, što i jeste moja ideja i moja želja. Tako da sljedeću godinu čuvam za to. Među vremenu sam se odlučila na ovaj korak škole, što je negde stabilnost, neka da kažemo, regularan posao, a opet nešto što jako volim. I
nešto gde ću ja moći i sebe da razvijam kao pevača, mm-hmm. kao ličnost, kao... Prosto mislim da je potrebno uvek balansirati između nekoliko stvari da bi bio siguran prosto, mm-hmm. eto. I nije tačno da od estrade nema hleba, već ja želim to da uradim na način na koji želim da uradim, a ne da preskačem neke korake. Tvoja biografija je vrlo, tvoja umetnička biografija, usuđujem se tako da kažem, je vrlo alternativna, rekao bih, za format koji si izabrala i za žanrove koje si izvodila tokom takmičenja, rekao bih da je tvoja biografija alternativna, ti si muzički obrazovana, sviraš violinu, to svi znamo. Idol ti je Beyoncé, je li tako? Da. Ali kako jedna, to ćemo kratko, pošto to isto znaju, ali me zanima, kako se jedna ulična sviračica i neko ko zabavlja ljude koji su u prolazu, neko ko se bori na toj ulici za sekund nečije pažnje, odluči, a to je vrlo alternativno, složit ćeš se, i vrlo onako, odluči da ode u epicentar, da. u epicentar estrade i srpskog show biznisa, jer ja ne znam tačku koja više gori osim košutnjaka tog, trenutno, mislim. Da, da. Pa ja volim da iznenađujem i volim da radim stvari koje se od mene ne očekuju. Mm-hmm. Jako volim da iznenadim, jako volim kada ljudi budu zaintrigirani. Mm-hmm. Zvezde Granda su u tom trenutku bile najbliža opcija, a apsolutno mi je drago što sam se odlučila na taj korak. Mm-hmm. Poslala sam prijavu bez nadanja, bez plana. Međutim, kada sam saznala da ću učestvovati u takmičenju, stvarno sam dala sve od sebe. Moj život se pretvorio u rad na sebi da bih što bolje izgledala pred kamerama mm-hmm. i zvučala. I sve se namestilo, baš kao što sam na početku rekla, mislim da sve ima neki plan i da je sve povezano i da se ništa ne dešava slučajno. Prosto puštam da me vodi ono što mi se predskazuje ispred mene. I onda radim na tome da iskoristim tu priliku koja mi prilazi mm-hmm. najbolje. Kako si došla do fanova? Ja pisajući o tebi i kritikujući tvoj rad, imao sam problema sa tvojim fanovima. Problema? Pa da, ja to nazivam problemima, znaš, kao kako ja nešto napišem, a neko počne da me napada zbog toga što sam o tebi napisao, onda znači da ja bar tako percipiram stvari, to onda znači da ta osoba o kojoj pišem ima ozbiljnu bazu fanova, a jako je mlada za fanove, da. A ti sa druge strane, aj to će da bude sljedeće pitanje, ali kako si stigla do fanova? Oni su stigli do mene, mislim da su... A kako oni tako brzo? Pa ne znam, ja sam baš nisam očekivala to mm-hmm. i stvarno ne mogu da objasnim to. Međutim, desilo se preko noći. Prvi nastup je bio i samo su krenule fan stranice da se stvaraju. Mm-hmm. Bilo ih je preko, ne znam, da li smo izbrili, stotinek ih je bilo, preko 200-300. Mm-hmm. I stvarno je bilo nerealno to. Međutim, te fan stranice su nastavile da me prate i da obaveštavaju što se dešava. Kad god je nešto novo izbacim, vrlo su ažurne. Dakle, to zaista jesu fanovi. Želim da ih pozdravim, stvarno su divni. I uvek mi pišu, uvek me podržavaju, uvek idu brane me. Mm-hmm. Tako da, ne znam kako su došli, ali hvala im. Od koga te brane? Ajde sad, jel te napada još neko? Ne brane, nego ne žele da niko priča ništa o meni što im se ne sviđa. Mm-hmm. Jel te ponelo to? Kako misliš ponelo? Pa tako lepo, pazi, pojaviš se, pojaviš se prvi put, otpevaš dve pesme, tvoj nastup traje, koliko traje? Tri i po minuta, 4 minuta, ti se pojaviš i posle toga se otvori neka gomila fan stranica i sada šta si ti sada sebi rekla? Ja sam Zorija, ja sam pobedila već. Ne. Samu sebe i to sve, jel te ponelo sve to? Ne, to mi je baš dalo onako neku potvrdu da to za što se trudim i radim ima smisla. Mm-hmm. Da zapravo tek sad mogu da počnem da, ne znam, ja nekako mislim da nema kraja radu na sebi mm-hmm. i da prosto sve te stanice tokom karijere, mm-hmm. fanovi, albumi, koncerti, intervjui, putovanje, da su to sve samo potvrde na tom putu da radiš dobro mm-hmm. svoj posao. Pred kamerama dok nastupaš i dok pevaš, dok sam te gledao, pa dobro, gledao sam te i na izboru za pesmu Eurovizije, i to deluješ vrlo hladno, deluješ dominantno, deluješ apsolutno da si svoj na svome,
tako deluješ, a u ovim razgovorima si vrlo blaga, rekao bih, mirna, tiha, nasmejana. Da li svoj alter ego razvijaš i tu zoriju hraniš samo kada si na bini, ili razmišljaš da počneš da je koristiš i u ovakvim razgovorima? Čini mi se da je prirodno da imam dve ličnosti, da ta jedna bude na sceni, a jedna da bude van scene, i za sada planiram da ostane tako, osim ako me neko ne natera na drugačije, ali ne. Uglavnom sam, ovo smatram negde poluprivatnim, zato što ne predstavljam samo onu osobu koja je na sceni, već predstavljam i mene kao ličnost privatnu. I onda moram uvek da balansiram, ali svakako da mi odgovara da imam i ovu hladnu i ovu toplu. Uz sve što radiš, ti snimaš i vlogove. Da. I nekako si se bacila i na taj deo nekog virtuelnog momenta, nekog trenda. Da. Da li si ti i influencer usput? Nije mi plan bio. Apsolutno, ti vlogovi, ceo taj internet, kako da kažem, online život, je nastao kao posledica korone. Jer sve se to desilo dok smo bili zatvoreni, dok smo bili odvojeni jedni od drugih, dok nije bilo mesta za neke meetupove i bilo šta slično. I prosto imala sam želju da se povežem sa ljudima koji me prate, sa ljudima koji žele da me čuju i vide na taj način. Sada trenutno sam malo zaustavila sve to, fokusirala sam se na školu. Od jeseni nadam se da ću apsolutno da se fokusiram na muziku, na stvaranje, pored škole i toga. I planiram da nastavim da snimam vlogove i da obaveštavam ljude šta se dešava uz put, šta se dešava iza scene, šta je ono što ne mogu svi da vide odmah. Privatno otkrila si mi pre nego što smo seli da razgovaramo da ti je sada veliki problem da nađeš stan za svoju školu, pa ćemo to da stavimo po strani, ali šta misliš da je tvoj najveći problem poslovno? Moj najveći problem poslovno? Da, ako ih ima, ako ih uopšte ima, a sigurno da ima. Mislim, ne stradi, mora da ima problema. Ali šta je konkretno tvoj najveći poslovni problem? Ono što ja mislim jeste da moje insistiranje da pravim sama svoju muziku mi otežava put ka nekoj široj publici, ka nekom većem uspehu. Smatram da je to sporiji put, ali nekako to je ono što želim. Ne želim da budem najslavnija, najbogatija, najtraženija pevačica. Želim da ono što radim ima nekog smisla, ima neku priču i da zaista na publika koja to voli i ceni, to i čuje. Eto, to što sam izabrala teži. A ako ja kao neko ko važi za nekog estradnog kritičara, boljeg nemamo trenutno, pa sad ja vršim tu ulogu, kažem da mislim da je tvoj problem što se žanrovski nisi pronašla. Šta bi mi ti na to rekla? Nadam se da se ne ljutiš što sam sad ovo rekao, ovo je jedan kritički osvrt. Ali, jer ja smatram da se ti nisi pronašla ni tokom takmičenja žanrovski. Da si pevala sve i svašta, sve je to jako dobro zvučalo, sve je to bilo ono što bi se reklo pod konac, ali nisi nas poslednji put ganula kao prvi put što si nas ganula i rasturila, znaš. E sada, šta je tu sa žanrom koji izvodi Zorija? E, to je pitanje na koje ja pokušam od početka da odgovorim. Problem je što ja volim da pevam sve i zaista se pronalazim u svemu pomalo i nigde ne mogu da kažem, ovo je moj broj jedan žanr. Uvek se to menja, zavisno od raspoloženja, situacije. I negde ja verujem da će kroz stvaranje, recimo, evo sad, planiram, to jest nadam se da će to da se desi, volela bih da napravim album, baš iz tog razloga, da vidim šta će da se desi sa tih 10 pesama, na primjer. Kakav će to, koji će to biti žanr koji će moći da obuhvati sve to? To mi je, recimo, negde moj plan da sama sebi kažem koji mi je žanr u pitanju. Ali da, mogla bih da se složim sa tobom da je to nešto što me isto usporava ka putu da ostanem zapamćena po jednoj stvari. Opet, dobro je znati sve da pevaš, ali slažem se da treba pronaći tu jednu žicu koja će uvek da radi. A osjećaš li sabotaže? Da. Da. Mislim da to svako ko je u javnom... Mislim da to svako u životu osjeća, tačka. Ko je u javnom poslu? Pa u bilo kom poslu. Pogotovo u javnom, ali svakako da je to deo svakodnevnog života. Da li su sabotaže
uvek usmerene ka onim ljudima koji su pretalentovani i ko ka tebi usmerava sabotažu? Ja znam da si ti jako iskrena, rekao, doživeo sam te do sada i po vlogovima, sve to kao jako iskrenu osobu i da li si stvarno od nekoga imenom i prezimenom osetila sabotažu koja je upućena ka tebi? Imenovati sigurno neću, ali mogu da kažem da sam od kolega osetila od samog početka neku odbojnost. Od kolega takmičara? I takmičara, i starijih kolega, i bilo koga koja se našao u mom prisustvu. Nikada nikome nisam prišla sa nekom lošom namerom, sa nekim čudnim pogledom, niti bilo šta slično, ali ljudi meni jesu, uglavnom sa rečenicom, pa ti si mnogo uobražena, ti si nadobudna, zašto bih ja sad s tobom sve, što ti misliš si bolje od nas? Ne znam odakle to, možda od mog načina na koji nastupam. Moram da priznam da mi to ni ne smeta. U početku mi je bilo žao i osjećala sam se kao da sam nešto loše uradila. Ne smeta ti što te tako doživljavaju? Ali više mi ne smeta. Zapravo sad je malo i poželjno, neka me se ljudi plaše. Nije, i to, da me se plaše, i to sam dobijala kao komentar. Što ne može da spada u sabotažu, da se razumemo, ali se dešava da, šta se dešavalo? Dešavalo se da mi je potrebna pomoć u smislu da neku informaciju dobijem. Evo, da se osvrnemo na takmičenje. Nešto o takmičenju, niko nije želeo da mi kaže šta je trebalo da se uradi i kada je trebalo da se uradi i srećom imala sam Milija uvek, ali svakako je od kolega tu malo bilo znak pitanja i apsolutno svakome i kolegama i starim kolegama opraštam svaki pokušaj bilo čega i uvek je za mene tu novi list za svaku osobu. Smatram da svako ima priliku da se ponovo dokaže i eto, odgovara mi, ali mi ne odgovara. Odgovara ti, ali ti i ne odgovara. Dobro, šta slušaš ti ovih dana? Šta slušam ovih dana? Izvini, čekaj, pre to, jel ti nastupaš negde? Trenutno ne. Ne? Trenutno ne. Trenutno se bavim isključivo školom. Pretpostavljam da će kada dođu nove pesme, kada dođe sezona nova, malo to da se promeni. A jesi ti pod ugovorom sa Gasom? Jes, da. I kako si zadovoljna tim momentom? Lepo oni. Da li je to što si htela ili... Da, da. Mi smo, taj ugovor je tipski ugovor, svako potpisuje ugovor istine, nema za svakog posebno. Da, zadovoljna sam apsolutno što sam deo Grand produkcije, drago mi je što sam se odlučila na taj korak. Iskustvo koje sam dobila sa njima mi zaista puno znači. Ono što možda nije negde zajedničko jeste moja vizija mene i njihova vizija mene, što je skroz u redu, ali oni će uvek biti podrška meni, ja sam to shvatila i zahvalna sam na tome i za sada to tako funkcioniše. Da, oni su mi nalazili, to je zakazivali svirke, to je sve lijepo izgledalo, oni su uvek ispoštovali svoj deo dogovora kao i ja, tako da za sada sve funkcioniše super. A to kada kažem da ja mene vidim drugačije... A su svirke stale sad u jednom trenutku ili ti odbijaš da pevaš? Jesu, stale su, ne odbijam da pevam. S obzirom na to da ne pevam slavlja, venčanja i to... Je li to sve deo imidža i nekog... Ne, to je zapravo... aristokratskog momenta kako želiš da gradiš ili prosto ti nisi pevačica za to? Ja mislim da ja nisam dovoljno... Da ja nisam pevačica za to. Ne u smislu da to nije na mom nivou, nego da prosto ja mislim da ja na veselju ne bi umela da toliko dobro uveselim ljude kao neki drugi pevači. Da li to ima veze sa repertoarom, recimo, koji izvodiš? Koliko pesama znaš da pevaš? Upa, ne znam. Ne znaš? Ima ih dosta. Znaš 1000, 2000 pesama? Ne znam baš 2000, ali možda znam 500. 500, dobro, dobro. Recimo, recimo. Stranih, domaćih i tako dalje. Da, ja sam se trudila zapravo da moj repertoar se apsolutno proširi, da gde god da se nađem u bilo kom trenutku mogu da nađem pesmu za svakoga. Međutim, prosto nemam iskustva. Prvo, nisam ni išla na svadbe i veselja u svom životu da bi znala kako to izgleda. Drugo, onda treba da... Kako si ti svadbu pravila? Moja svadba je jedna od tri na koje sam bila. Aha, dobro. Ali bila tradicionalna, ona velika, normalna ili neki... Jes, tradicionalna je bila. Tradicionalna je bila i muzika je bila super i bila je raznovrsna. Ja zaista volim i narodnu muziku i folk muziku i stvarno mi je... Dobra pesma je dobra pesma, nema žanrovskog određenja. Ali definitivno nije moja šoljica čaja, kako se kaže. Da pevaš svadbe, veselja. Iako su tamo, zna se, najveće pare, jel? Da. Ali... Znači, tebi ostaju ove... Klubovi, koncerti... Klubovi, koncerti, festivali, da. Ostaju ti festivali, ostaju ti, kako se to kaže, ove proslave
firmi, da. Velike i tako. Pa dobro, nije ni to loše. Nije, ne želim se. Ima mnogo tvojih koleginica koje jako lepo žive samo od tih proslava što pevaju po firmama. Mislim, moram doći do... Mislim da moraju proći ipak neke godine i neko vreme da bih ja zaista mogla da kažem eto, ja živim od toga i ovo, ja sam pevačica koja peva kad hoće i gde hoće. I prosto u redu sam s tim, nemam nikakav problem s tim. Tri pevačice tvoje generacije, ovo što se sada sluša, što se sada promoviše, tri pevačice sa domaće scene, koje ti se jako dopadaju i od koje bi, recimo, volela da imaš neku osobinu i koja bi to osobina bila. Ali mlađe da su, idemo do 30-31 godine, znači to je taj neki tvoj... Evo odmah imam, Edita mi je prva osoba koja mi pada na pamet, od uvek sam... Šta bi volela da imaš od nje? Volela bih da imam talent za pisanje tekstova kao ona, mislim da to je baš sam oduševljena tima i muzike naravno, stvarno mi je ceo njen paket mi se sviđa, taj stil mi se sviđa, s tim što opet mislim da moram da pronađem ja neki svoj koji mene opisuje, ne treba nikoga da kopiram. Recimo Sara Jo. Takođe njene pesme mi se jako sviđaju, njen nastup, njena predanost ovom poslu, mislim da je jako... Od nje bi volao da imaš predanost. Tako je. I treća... Volela bih da trajem kao Snežana Đurčić i Ana Bekuta. Aha. Može je pevač, a u stvari oni su stariji, rekao si mlađe. Dobro, ajde, naći ćemo još jednu mlađu, ali koji šta pevač, koji pevač? Čola. A dobro, gde ti ode, mislim, ne može čovjek. Ne, to mi je onako, znaš onaj san koji, znaš da se nikad neće stvariti, ali uvek ga želiš. Da, nemoj to, čola, lepa brena, to ne može, to se više ne ponavlja. Pa ni publika nije više takva, stvarno nije nemoguće. A treća mlađa, ajde, rekli smo trajanje Đurišić-Bekuta, ali treća neka mlađa. Koga sad slušam poslednjih dana, pokušavam da se setim. Da, slušaš Milicu Pavlović, slušaš Prijovićku, slušaš Teuta Irović, recimo? Slušam, mislim, ovo novo što su izbacili, da, uvek volim da čujem šta ima novo, šta se dešava. Recimo, Aleksandra Prijović, ona je meni jedna fantastična pevačica i ja nju kad god čujem i vidim, meni je, ne znam kako da kažem, osjećam se počastovano, ne znam kako to da opišem, nije mi kao svakoj drugi i prosto njena predanost poslu, svaki spot za pesmu kao i Milica Pavlović, kao i Teta Irović, svaka čast, zaista smatram da muzika u kojoj se oni kreću, da su trenutno vodeće i da želim im da tako i ostane i eto, i sebi želim da se tako, da se to desi za koju godinu. Dobro, lepo. Odgovorila si mi za sabotiranje, to mi je jako, jako interesantno bilo. A šta ćeš sada da radiš u nekom narednom periodu? Evo, malo pre sam pomenula album. Cilj mi je da... Jesi očekivala, izvini, da ćeš imati hit? Na koju pesmu misliš? Da će ti neka pesma... Uvek sam se nadala, da, uvek sam se nadala, ali sam bila realna prema sebi da se ne bih razočarala. Prosto nisam želela da svoje očekivanja postavim visoko, zato što ipak sam na početku, ipak su ljudi uvek spremni na negativnost, na osudu i prosto želela sam sebe da sačuvam time što se neću puno nadati. Veoma sam zadovoljna kako je svaka pesma do sada prošla. Smatram da sve ide polako onako kako treba i da će se u jednom trenutku zaista desiti taj boom. Kada izbacim pesmu, da to stvarno bude svuda, da ne možeš da je izbaciš. Oko čega te osuđuju? Ne bih sada mogla da kažem konkretno jednu stvar, ali uglavnom su to taj kao moment razočarenja, po znacima navoda, posle prvog nastupa, kako nikada neće biti isto i tako dalje. Ljudi su malo... Da se ne izražavam sada, ljudi malo zaboravljaju da ne može prvi utisak nikada da se ponovi. Prvi utisak je prvi utisak. Nekad pomislim, bolje da nije bio dobar prvi pa da sam se dokazivala, nego što je bio... Možda, da. Ali što je bilo, bilo je, idemo dalje. Tako da, eto, to je nešto što mi zameraju. To je nešto što ti... Kako si sa tim boriš? Tako što radim na sebi i jurim taj moment koji će da se desi. Koji će da bude opet kao taj prvi utisak. Tako je. Koji se neće ponoviti, ali da. Koji će da bude snažan dovoljno da... Da se taj prvi utisak ostane samo prvi utisak, a ne cijela moja karijera, već da sledeće stupe. Da li ti je Eurovizija i dalje još uvek želja neka kojoj težiš? Da li možemo da te recimo već sledeće godine ponovo vidimo na domaćem takmičenju? Sigurno u nekom trenutku. Ja jako volim to takmičenje, volim da pratim to takmičenje. Od uvek sam sebe zamišljala na toj sceni i smatram da imam sve što je potrebno za tu scenu.
Ali dobro si se ti kotirala svih tih dana. I stvarno sam... To je stvarno si ti bila u medijima, bili su tu, ti si digla prašinu. Da. Zaista tim nastupom, koliko god on, recimo po mom mišljenju, bio malo 2005-2006, ti si žanrovski. Ne nastup kao nastup. Dobro, koji je to žanr? Pa ti si malo otišla u taj etno, u taj world music koji smo slali, koji smo već čuli, ali ti si digla prašinu opasnu na tom takmičenju. Čak su i pobednicu nazvali tvojim imenom u jednom trenutku, sećaš se? Da. I bila si ti tu. I treća, i četvrta, i peta, i prva u jednom trenutku. I veliki skandal je bio što je Neda Ukraden glasala sa najviše poena za tebe. Što skandal? Pa zato što nije dala ni jedan konstrakt i tako. A nije ni jedan dao? Da, pa tako je nešto bilo. Tako da je to... Mislim, znaš, jeste, bilo je velika... pokazuješ ti te, to se meni jako dopada, pokazuješ ti te show biznis, znaš, momente i te neke oblike ponašanja koji su za show biznis jako, jako važne. Epe, drago mi je što to kažeš, definitivno još uvek učim i ne samo što učim kako se radi ovaj posao u tom smislu show biznisa, već učim o sebi šta sve ja mogu i šta ne mogu, to moram da znam, a mogu sve uglavnom, samo nisam još naučila. I nekako sebi dajem vremena da zaista to bude na nivou da niko ne može ništa da mi kaže. Mislim, ne možem, uvek može svako nešto da kaže, ali da nema tog znaka pitanja, ja sam mlada, nova na sceni, nisam se dovoljno dokazala, pokazala, eto, prosto, desit će se, ne sumnjam. Eurovizija jeste moja želja, jako sam zadovoljna kako je sve izgledalo ove godine i kako su ljudi reagovali, ipak je to naša pesma, nije meni neko poznat napravio pesmu, pa ne kažeš da mi je to, već smo sami sve uradili i stvarno sam ponosna na nas, ponosna sam na pesmu. To je bila prekretnica za mene u mom životu. Dakle, to je moja privatna prekretnica bila. I ja sam zato uživala u svakom momentu i kupila sam svaku dobru energiju koja se tu našla. I puno sam naučila i ponosna sam što sam nastupala i što je publika zaista želela velikim delom da ja odem i predstavljam našu zemlju. To mi imponuje i sigurno sam da će se to nekog dana desiti. I eto, to mi je želja. Jel, mi se čini da sam od prvog minuta razgovora, sada već smo na samom kraju, završavamo da sam ja probudio tu Zoriju i da sada pred kraj si mnogo ratobornija i da odgovaraš i da i ti meni postavljaš pitanja i da dišeš obrvu i to je dobro, to mi se dopada stvarno. Hoću na kraju da ti kažem da imaš sjajnog supruga koji te brani na Twitteru kada te ja napadam. Jel da? Da, i sa njim sam se dopisivao u jednom trenutku i meni je to sjajno što on tako piše o svojoj supruzi. I to je jako lepo i nismo ni on ni ja koristili ružne reči, ali smo se jako lepo kritički oko Eurovizije i oko svega smo u nekoliko navrata imali jako lepe diskusije. Za koliko ponovo da se vidimo i šta želiš da bude u tom trenutku kada se ponovo budemo videli? Sljedeće godine. Već sljedeće godine. Ajde, nekako, što si mislim? Pa ja sa svojim gošćama radim na 2-3 godine, na 4 godine, pa da. Ništa onda ti kada budeš želeo ti se javi? Ja kad budem želeo da se javi. A ja ću da ti dam povod. Hvala ti što si bila moja gošća i ja stvarno želim da mi daš povoda da te ponovim. Hvala ti.